prijatelja, bez novca i bez znanja engleskog jezika, staje na palubu preko okeanskog broda. Piše, ja sam ostao u letnjoj košulji, ali bio je 12. mart. Vetrovi duvaju, piše, pušni talasi kao zmajevi idu na mene, kako ću ja preživeti ovaj svoj put. I odatle kreće ona rečenica koju vam ja neću otkriti dok nam se drugari ne vrate, ali piše još nešto, potpuno pupinovski. Kaže, našao sam brodski dimnjak. Znao sam da je Sveti Sava sa mnom, a dok sam grlio taj brodski dimnjak više od 2 nedelje svake noći, ali ja sam znao da se moja draga majka moli dragome Bogu i da će on, siguran sam, uslišiti njene molitve. I tako je i bilo. Ova priča mora da počne od jedne velike nepravde. Mihajlo Pupin je brisan. I to je veoma teško se suočiti sa tim kada vam iz Amerike stižu dokumenta, iz NASA, iz FBI-a, sa Columbia univerziteta, iz instituta američkog predsjednika Woodrow Wilsona. Sa 100 strana i u svoj toj dokumentaciji ne narasta samo Mihajlo Pupin. Ko voli njega, voli ceo srpski narod. Ceo naš narod kroz Pupinovo delo narasta, ništa od toga što je stizalo nikada nije prevedeno na srpski jezik. To nije običan čovek. To je čovek koji počinje svoj naučni simpoziju rečima: ja sam bio govedar Banana, pa sam uzet od svojih goveda da javljam ljudima dela Gospodnja u prirodi. To je čovek koji piše naučni rad, koji počinje rečima. To je jedan od radova koji su stvorili veliko polje telekomunikacija. Mene je nauka učinila boljim hrišćaninom. To je čovek koji stiže bez ikoga i ičega u Ameriku, a postaje jedan od najbogatijih ljudi Amerike. To je čovek koji je sve, ali sve, ja to moram da uzviknem ili ovo poslednja subota u muzeju, sve što je stekao časnim, naučnim radom, Mihajlo Pupin ostavio je svom narodu. Nije ostavio mnogo, ostavio je sve što je časnim naučnim radom stekao. Mnogi su pretrpeli nemar, zloupotrebu ili zaborav, ali zaboraviti desetine hiljada njegovih časnih darova ne znam sa čime može da se poredi. I neka ova priča naša krene od tog mesta. Mihajlo Pupin deli posle Prvog svetskog rata više od 20.000 školskih stipendija. Mihajlo Pupin čuva srpsku umetnost kao nijedan čovek pre i posle njega. Ne samo da kupuje najveći legat, ne samo da čuva dela srpskog slikarstva koja su nastajala u njegovo vreme, nego i rami, nego štampa skoro 30 monumentalnih monografija o srpskim starinama, nego pomaže arheološka istraživanja, nego pomaže ono što danas ne mogu čitave vlade, ulaže novac da Narodni muzej bude bolje mesto za čuvanje tih stvari koje on šalje. Privredno, humanitarno i kulturno mi ne možemo porediti davanje i pomoć Mihajla Pupina ni sa jednim drugim čovekom. Potresno je to što pored rada njegove 3 fondacije, kao 3 kompanije koje su pumpali i upumpavale novac, imamo njegove darove koji ne idu kroz fondacije. Nije to jedna crkva ili manastir, nije ni 10, nije ni 100, nego je na stotine onih mesta kojima u najtežim vremenima doliva snagu Mihajlo Pupin. To ne može da se čita. Juče mi kaže čovek videći da u njegovom rodnom mestu u Bosni ima jedna crkva čiji je službinar Mihajlo Pupin. On juče plače i kaže, ali za moje mesto ne zna niko. Ja kažem, ali znao je Mihajlo Pupin i znao je da mu treba jedna svetinja i reći ću vam u najmanje šta Mihajlo Pupin šalje. U najmanje šalje novac da paroh može da kupi zlatne listiće, da krst na crkvi ne bude od bakra, jer kaže Pupin, kad sunce sija, bakar ne sija, mora biti od zlata, da čovek kada pogleda po sunčanom danu taj krst, oseti živu veru u sebi. Van rada fondacija išla je pomoć Beogradskom univerzitetu, Akademiji nauka, Matici Srpskoj, Cvjeti Zuzović, više od 20 puta kolu srpskih sestara, udruženja ratnih siročadi on pravi.
odlazi najveća pomoć udruženju slepih devojaka, svim sokolskim društvima, nema kraja. Mogli smo da zaključimo ovu postavku samo čitanjem zaboravljenih darova Mihajla Pupina. Vi ne biste verovali, samo kroz Beograd kada prolazite, da koliko bi mesta trebalo da bude jedna mesinkana tabla na kojoj piše da ova institucija, da ova crkva, da ovaj fakultet, da ova škola ne bi preživela teška vremena da nije bilo pomoći Mihajla Pupina. Velika pomoć, neopisiva, prati je isto tako neopisiva skromnost. Mihajlo Pupin odbija svaki put, a nije mu jedno nuđeno, svaki put odbija da za dobro delo primi odlikovanje, pišući da su ti darovi veći njemu nego onima koji darove primaju i da njemu čine veće zadovoljstvo. Piše, sve što sam ja učinio i što ću kasnije učiniti za vašu instituciju odraz je samo moje čiste ljubavi. Piše, direktorki Cvijete Zuzorić, daje istu donaciju koliko daje i kralj, ali on i najavljuje da ne može očekivati od kralja da misli o tome da će on dati naredne i godine posle toga isto toliko i on daje dok se Cvijeta Zuzorić nije oporavila i piše mu direktorka, pa vi ste najveći mecena srpskog naroda. A on odgovara, mecena, to je čovek bogataš. Ja sam jedan prost radnik koji otkine malo od svog rada za dobrobit svoje napaćene domovine. Mihajlo Pupin piše da će uvek pomoći svaki čestit pokret svoga naroda i on to čini. Gde postaje zaborav najcrnji? Nešto mi ne znamo, ni Pupinovu veru, ni njegovu borbu za pravo, pravdu i slobodu Srbije. Ne znamo da je mnogo puta u životu bio spreman da rizikuje sve što je stekao da bi pomogao srpskom narodu. Ali smo uvereni da stoji nasuprot drugom velikanu srca i uma, nasuprot Nikoli Tesli. I ja vas molim, kada krenete u drugi obilazak ove postavke, na njenom početku je jedna mala izložba koja nosi naziv Pupin i Tesla na istom putu. Ja ću vam reći ono što je rekla meni dokumentacija, ono što su rekli papiri, a što decenijama u srpskom narodu nismo mogli da čujemo i još uvek i u akademskim krugovima prostoji misao o tome da se nisu podnosili, da je Pupin bio sujetan, da se svetio Nikoli Tesli zato što mu je polomio palac u igri u Njujorškom univerzitetskom klubu. Šta kažu papiri? 2 naučnika zove Mihajlo Pupin na Kolumbija univerzitet da rade sa njegovim studentima. Dolazi Albert Einstein i dolazi Nikola Tesla. Mihajlo Pupin pravi 2 matematička modela za 2 Teslina pronalaska. Mihajlo Pupin pravi matematički model za polifazni sistem, najveće Teslino dostignuće, kako bi Američka akademija nauka prihvatila te patente kao Tesline. Znamo, to ne može da se sakrije, da srdano brani Nikolu Teslu u ratu struje s Edisonom, iako mu je Edison prijatelj. I govore mu, mlad je profesor, da će izgubiti profesorsko nameštenje, a Pupin kaže, ali ja govorim istinu. Ustaje u Američkoj akademiji nauka i kaže, šireći ruke, jel moguće da niko danas ne vidi sve divne doprinose Nikole Tesle. I ja sad udaram u najmračniji deo ove priče. Kaže se, jeste, možda ga je podržao u sukobu s Edisonom, ali je podržao Markonija u sukobu Tesla i Markonija. I danas to moramo reći. Transkript sa suđenja postoji, samo što ga niko nije potraživao pričajući lošu, neistinitu priču koja nije na korist ne samo istini, nije na korist ovom narodu. Ja ću vam sad citirati ono što piše u transkriptu. Ekspert Mihajlo Pupin sa Kolumbija univerziteta svedoči i kaže: Nikola Tesla je pravi izumitelj bežičnih sistema i ovaj svoj izum besplatno je dao na korišćenje čitavom čovečanstvu. Postoji još 2 stvari koje bih vam napomenula, a postoji ih na hiljade koje su zabeležene na postavci. Jedna se tiče jednog zaboravljenog pisma koje se danas čuva, koje je Nikola Tesla poslao srpskom konzulu Kraljevine SHS u Njujorku, gospodinu Jankoviću. Pupin je bolestan. Svi kažu da on tada nikako nije razgovarao sa Mihajlom Pupinom. Piše, prijatelj, a ne suparnik, molim vas,
vi pričajte sa Pupinom, mene neće ništa da sluša. On jede i pije ko zdrav čovek, a ne sme da jede, piše Tesla, to suvo meso koje toliko voli. U stvari, neće ni vas da sluša, nego pošaljite, molim vas, vašu dragu suprugu, ona je žensko, možda će nju poslušati. Oni su potpuno različite ličnosti koje su imale mnogo više susreta nego razdvajanja. Nikola Tesla je ćutao pred svetom u mnogim trenucima i mnogim godinama, ali kada je govorio sa Mihajlom Pupinom, to je bilo srdačno, to je bilo prijateljski i taj njihov poslednji susret, ja ću vam reći kako je zaista bilo, jer govori se o tome da Nikola Tesla na Pupinov poziv nije rado otišao da se vidi sa njima, on je bio na samrtničkoj postelji Pupin, nego da se razmišljao ceo dan i celu noć, što nije istina. Došla je ta draga gospođa koja je trebalo da utiče na Pupina, da ga pozove da poseti Pupina u bolnicu. Nikola Tesla je odmah, kad je čuo poziv iz hotela New Yorker, sišao, ušao u taksi, ona je nosila jednu torbu, u torbi slatko od pomoranđine kore. Nikola Tesla je sa suzama ušao u sobu, znajući da je to poslednji susret sa Mihajlom Pupinom. I Pupin je plakao. Držali su se za ruke, a troje očevidaca je čulo kako Tesla govori Pupinu: gde si ti, moj stari, moj dobri prijatelju? Jedino što znamo iz više od sat vremena razgovore da su pojeli slatko od pomoranđine kore, sve prisutne su ispratili iz bolničke sobe. Nikola Tesla je poslednji čovek van porodice koji je malo više od dan pre smrti video Mihajla Pupina. Najlepše što su oni napisali, najsrčanije što su napisali i priredili nije prevedeno na srpski jezik. Nikola Tesla samo jednom dolazi u Beograd. Organizuju mu večeru, gozbu u njegovu čast. Tu sedi potpuno sed Jovan Jovanović Zmaj. Ustaje i govori divne stihove, pesmu od 10 strofa u čast Nikole Tesle. Nikola Tesla plače. Ta je pesma puna vere i puna srpstva. Ta je pesma puna onih tačaka koje spajaju Pupina i Teslu, onih duhovnih tačaka, ista izvorišta na kojima su napajali svoju genijalnost i svoje umove. Na kraju recitovanja čigajove Zmaja Tesla ustaje, ljubi Zmaju desnu ruku i obećava mu da će čim stigne u Ameriku prevesti njegove pesme. To je Nikola Tesla odmah i uradio. Ne samo da je on prevodio, o njegovom trošku su te pesme štampane i distribuirane. Nikada srpski narod nije mogao da vidi u pune snazi šta tu sve Tesla piše. Mi ne znamo da on svoju knjigu počinje rečima: teško da postoji narod koji je više stradao od srpskog naroda i zbog toga smo morali postati narod pesnika i narod mislilaca. To je najblaži deo velike priče koju dušom i srcem priča Nikola Tesla. Ne znamo ni šta piše čovek, njegova najveća dela nisu prevedena, koji je najveća spona između Pupina i Tesle. Taj čovek se zvao profesor dr. Paja Radosavljević i taj čovek je bio profesor Njujorškog univerziteta iz Stanforda. Bio je najbliži i najbolji prijatelj Nikole Tesle. Piše, Tesla je bio genije, najveći genije. Pupin je bio talentovan za sve, nije postojala stvar koju on nije mogao da radi. Ističe često razlike među njima, ali kada treba, bez obzira na svu privrženost Nikoli Tesli i njegovom umetničkom i naučnom zanosu, stoji uz Mihajla Pupina kada su najveće borbe za pravo i pravdu i slobodu Srbije. I vi ćete videti na postavci jedan proglas srpskom narodu na Vidovdan 915. Potpisuju ga Mihajlo Pupin i Paja Radosavljević i uspevaju nemoguće da okupe i ujedinje dijasporu. Ja se stalno pitam kako je moguće da tokom više od 8 decenija niko nije preveo dvotomno izdanje knjige Ko su Sloveni, koju piše Paja Radosavljević. Iz te knjige učile su generacije studenata psihologije, pedagogije, antropologije, andragogije u Americi. Ta knjiga, kada okrenete prvu stranu, vi vidite fotografiju Nikole Tesle, piše Paja Radosavljević, najbolji Teslin prijatelj.
Ovo je Srbin koji je najveći izumitelj u svim vremenima i koji može na najbolji način predstaviti snagu slovenstva. Na 5. strani vidjet ćete fotografiju srpskog guslara, u knjizi ćete pronaći srpske narodne pesme kao najbolji dokaz snage psihološke, pedagoške i antropološke o kojoj on piše američkim studentima. Ta knjiga se ne čita, ona se guta i to je jedan od komadića koji nam nedostaju. Ja moram da napravim ovde jedan rez i dugujem vam 3 činjenice. Opet nešto što ni jedan drugi čovek nije uradio, ne samo čovek nauke. Bojana, molim da ovo ostavi, da tamo blokira stolicama prilaz, prilaz Mišiću i Pupinu i to ću vam, pod svom ću pričom početi, jer ja... Može, to ću pričom početi, vi ne čujete, a ovde se stalno uključuje interakcija. Mihajlo Pupin traži da 919. upozna Živojina Mišića. Upoznaje ga zaista u ateljeu Uroša Predića. Kažu mnogi očevici da ustaje profesor Pupin, pruže ruku Živojinu Mišiću i kaže mu da mu je čast da upozna najvećeg srpskog ratnika i generala. Živojin Mišić se osmehnuo rekavši: ali profesore, vi ste mnogo veći ratnik od mene. I u ratu i u miru vi ste najveći ratnik koga je Srbija ikada imala. Zašto to izgovara Živojin Mišić? Mihajlo Pupin svojim agitacijama o svom trošku preko Amerike i Kanade šalje na front više od 20.000 dobrovoljaca. Mihajlo Pupin šalje najveću humanitarnu pomoć. U jednom trenutku, 915. godine, na brod sa mobilnim bolnicama, medicinskim mobilijarom, dušecima, krevetima, prečišćivačima vode ukrcava 25 studenata Kolumbije univerziteta. 915. godine oni nose humanitarnu pomoć u Srbiju preko Soluna. To su najbolji studenti Amerike. To su deca sa Manhattana, sa Madison i 5. avenije. To su deca najbogatijih njujorških porodica. Možete misliti koliko ga voli američki narod kad mu majke i očevi daju potpis da njihovu decu može da pošalje na Balkan i u rat. A na prvoj strani New York Timesa Pupin kaže: verujte mi, ja neću dozvoliti da oni izgube svoje mlade živote, ali ja znam da će oni učiniti mnoga dobra. Da li je potrebno ponovo da ponovim da to što su oni doživeli i radili u Srbiji, a o čemu su pisali, a što je Amerika objavljivala, nikada nije prevedeno na srpski jezik. Čitav narod američki se identifikovao sa Srbijom, sa ranjenom Srbijom i Pupin je mogao da traži sve. Zbog toga i ne čudi što dolazi na Parisku mirovnu konferenciju i uspeva da osvoji ne samo svoj Banat, o tome se može čuti priča na ovoj postavci, ne samo Bled do Triglava, ne samo veći deo Jadranske obale, već i čitavo Međimurje i veći deo Baranje. Plakali su članovi delegacija gledajući šta radi ugled i snaga, šta radi ugled i snaga jednog čoveka. Ja moram da vam kažem da je on sedeo sa svojim prijateljem Jovanom Cvićem sa jedne strane, sa druge strane sa Douglasom Johnsonom, najboljim američkim geografom, crtačem mapa za američku delegaciju, ali u isto vreme taj Douglas Johnson bio je sekretar Njujorške akademije nauka, čiji je Pupin bio predsednik i bio je njegov kolega s Kolumbije. Sve što je Pupin predlagao u svojim memorandumima, Douglas Johnson je crtao, Jovan Cvić mu je pomagao, američki predsednik Woodrow Wilson je potpisivao. To je ogroman uspeh. Da bismo videli Srbić obogatio svojim pronalascima. Amerika mu daje pasoš, a uz pasoš jedan papir. Da popuni, da ga stave formalno u instituciju koja mu daje pasoš. Piše ime i piše zanimanje. Mihajlo Pupin piše: Mihajlo Idvorski Pupin, zanimanje zemljoradnik. On se uopšte ne šali. On smatra da je to najviše što on može biti u životu. Da to što ima imanje i u Norfolku, da to što je pastir bio, znači da je pastir i ostao, da je sve drugo samo nadogradnje i zbog toga ne čudi da veoma kratko vreme pre Pupinove smrti
veliki tada poznati novinar New York Timesa sa njim pravi intervju. I to je poslednji intervju koji Pupin daje. Taj novinar kaže, ja sedim sa jednim pastirom, jednim idvorskim pastirom, koji je postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Prvo pitanje je, profesore Pupin, da li vas je nauka odvojila od Boga? Mihajlo Pupin odgovara, mene nauka približila Bogu. Ja sam to uvek znao, ja sad to znam još i jače. On piše kako ga je vera njegove majke dovela do njegove nauke i kako se nada da će njegova nauka dovesti ljude do vere njegove majke. Jer stižu drugari? Stižu drugari? Molim vas, jel vam je bilo lepo? Jeste se muljali? Hvatali ste muzeološke zvezde, muzejske zvezde. Dođite kod mene dok se ne okupimo, ne pita, da teško pitanje. Čuč, slobodno, da vidim drugare. Dođite do mene. Oslobađamo i mesto, jer bilo, jeste videli brod kojim je Pupin prešao u Ameriku, jeste videli brodski dimnjak? To morate da probate da zagrlite, da vidite da to nije uopštala. Sad zamislite, skoro 3 nedelje grlite brodski dimnjak svake noći i cijele noći. Nikako. Tu su, dečite, tu su, ja ih vidim. Slobodno, čuč da vidim dalje, da vidim koliko vas ima. Evo, možete ovdje i još da ja ću da idem dok ne slušimo u kapelicu, dobro je? Slobodno. Slušajte, drugari, prvo vas pitam jedno lako pitanje za zagrevanje. Ko su bili junaci Pupinovog, Teslinog i Milankovićevog detinjstva? Čujem još neki glas. Svetica. Bravo. Hajde. Bravo, znači, bravo, ali zaboravili smo jednog. Bravo, njegova majka, jedan od najvećih. Bravo, a ko gusla? Kako se zvao? Pa sve znaju, ovo je fantastično. Samo ću ja da ponovim, oni zaslužuju aplauz, a tek ćete vidi, ja znam da oni znaju, što bi rekao Mihajlo Pupin. Rekli su mi Sveti Sava, Marko Kraljević, Hajduk Veljko, Kosta i Olimpijada, Pupin, Filip Višnjić i Karađorđe. I Benjamin, ko je rekao Benjamin Franklin? Bravo, samo da vam kažem, ovo je istinita priča. Pupin utrčava u svoju seosku kuću. Nepismeni su i otac i majka, otac već knez sela, iako nepismen, veoma ugledan čovek, i Pupin uzvikne, znam ko pravi gromove, sve je otkrio čovek koji se zvao Benjamin Franklin. Otac ustaje ljutit i kaže, ti znaš šta ko pa svi znaju da to Sveti Ilija grgoće po oblacima, ma kakav Benjamin Franklin, veliki naučnik, volao ga je Pupin veoma. Ustaje Pupinova majka i kaže, Kosta, pa ne znaš ti da to nije Benjamin Franklin dobro otkrio, pusti dete, možda su ti naučnici sveci nauke, ne znamo ti i ja, Kosta, nikada nismo ni čitali ni pišali, i ona uspeva da utiša Pupinovog oca. Pitanje jedno. Drugo, važno, nije sve, a pazite, dobro se naoštrite, ovi stariji mi trebaju posebno, jako, ponovit ćemo, glasno, najglasnije, ali za početak da čujem da li ste upamtili. Nije sve kao što kaže ona srpska, lutaš kao guska po magli, nego ima nešto i u tome, gde je? Bravo, jel možemo to glasno da čujemo? Da se zatrese muzej, kad kažem 3-4 sad, jel može? 3-4 sad, gde je volja, tu je i umeće. Sad zaslužuje aplauz najveći na svetu. Gde je volja, tu je i umeće. Bravo. Gledamo u zvezde, nosimo u sebi rečenicu gde je volja, tu je i umeće, sa voljom sve možemo, ali šta drži Varvara Ivanka?
Bravo! Ovo je veoma važno da znate. Nijedna devojčica Pupinovog vremena ne nosi knjigu, ne drži knjigu u rukama. I Pupin kaže našem velikom slikaru, svaki dečak i svaka devojčica moraju držati knjigu u rukama. Paja Jovanović mu kaže, devojčice ne mogu. Mogu cveće, mogu kucu, mogu lutku, ali ne mogu knjigu. A Pupin mu ponovi, svaki dečak i svaka devojčica moraju držati knjigu u rukama. I Paja Jovanović nema kud, slika tu knjigu, a u sred knjige stavlja jednu veliku, belu ružu. Bravo, sve ste videli. Gledamo u zvezde, držimo knjigu u rukama, jel važi? Gde je volja, tu je i bravo, to ne zaboravljamo. I ja imam jednu dodatnu molbu. Možete da imate 6, možete da imate 12, možete da imate 15, a možete da imate i 70 godina, a može da imate i više. Može da imate i 7. Šta treba da imate u sobi? Za početak, da vam bude blizu, to su 3 knjige. Molim vas, 3 knjige, živa snaga. Nisu deo lektire, a trebalo bi da budu. Pupinova knjiga je bila deo decenijama u Americi obavezne lektire. I mali Amerikanci su čitali knjigu sa pašnjaka do naučenjaka. Bravo! To je jedna knjiga. Istinita priča o tome kako od dečaka postaje čovek. Druga, mala knjiga, čita se samo po danu. Malo je strašna, mnogo je lepa, zove se Moji izumi. To je priča koju piše, bravo, Nikola Tesla. Milutin Milanković piše najveću knjigu koja nosi naziv Sećanja. Tu ćete naći priču o Musi Keseđi i Marku Kraljeviću. Te 3 knjige odmah čine od deteta većeg, višeg i pametnijeg čoveka. Momentalno. Čine od svakog ko posmatra, kamoli ko pročita po neku rečenicu, a kamoli ko pročita sve 3 knjige, one čekaju. Vi ćete videti, prvih 100 strana Pupinove knjige možete svi da čitate, od 6 do 66 bez problema. Pa neka čeka da malo podrastete, 12-13 godina već možete da osvajate dalje knjigu. Milutina Milankovića gledate sadržaj, sve gde spominje detinjstvo i odrastanje, to prvo čitate. Nikola Tesla će čita u slast, u jednom potezu, to je jedna mala knjiga od 80-ak strana, samo se pripremite, on je bio veoma nestašan dečak. Mnogo je bio mudar i pametan, ali mnogo nestašan. Ne smete ništa da radite što je radio Nikola Tesla, važi? Dobro, sve smo se dogovorili. Sad, i to je jedna od stvari, svašta znaju ovo, vi ste najbolja deca koja su ovde posetila muzej. Sve je radio što majka ne bi dozvolila. I mnogo je majku sekirao, srećom, kaže jedan pesnik, a to važi i za Teslu i za Pupina, kaže Milutinu Milankoviću. Taj pesnik se zvao Milan Rakić. Kaže, dragi prijatelju, kada dođu tamni oblaci, ti umeš da gledaš u zvezde, ti kroz zvezde odeš daleko, kroz oblake, daleko među zvezde, ali ja to ne umem. Ko čita Pupina, Teslu i Milankovića, nauči da gleda u zvezde i nauči da prolazi brzo kao strela kroz tamne oblake. Jer važi? Lupite mi kosku, bravo, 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 bravo. Oborit će me ovde na kapelicu, bravo, bravo. Ja sad pozivam Nikolu. Evo ga, on će vam reći kako ova putanja ide dalje. Dakle, ja pre nego što da vam objasnim kako ćemo dalje, ja vas molim za jedan veliki aplauz za našu Aleksandru. I još jednom da vas se zahvalim na velikom strpljenju. Sada ćemo krenuti na drugi krug kroz izložbu. Ko je zainteresovan, naći ćemo se u ovom holu, dakle smo krenuli. Ja ću vam malo ispričati još neke dodatne informacije, više neki istorijski kontekst njegovog detinjstva, njegovo studiranje i još nešto o njegovim pronalascima. Dakle, nalazimo se u ovom holu, dakle, hvala.